Mi ne moramo više da ulazimo ni u kakvu nekakvu ano, delikatne priče o slobodi medija. Taj čovek je ukinuo slobodne programske šeme. Znači, vi više ne možete imati programsku šemu jer se ne zna kada će njemu da svine oći konferenciju štampu, oći uživo. I traći koliko ja oću. I nema I pitanja. nema sve, svi programi se prekidaju, nema ništa, nema film, nema ovo, nema Srbija danas, nema ništa to. Ima on koliko hoće i sad vi gledate, prvo imate prvi put konferencije za štampu na kome nikada ne vidite novinare. Kadar je on, novinara nema, vi čujete neke glasove. I nikada ne znaš šta je povod. Ne, Kad pa sadržaj kaže se povod, da se o tome da ne on priča. počne od Kulina Bana. Ali onda sad kako prepoznati to da li verujemo u naručena pitanja? Znači, to možete prepoznati užasno jednostavno. Onog momenta, dakle, ako je konferencija štampu sazvana nekom vrlo ozbiljnom temom, briselski sporazum, ok, rekao je tu šta je imao o briselskom sporazumu i onda se izna da, dakle, po njegovom ozarenom licu vidimo da se javio neko ko vredi. I izvolite, i onda ovaj kaže tamo, krene, Koka novine. a vi ste, ovaj kaže, Crnomarković, Crnomarković. I sad odjedemo u sve te ozbilje, neke se, Crnomarkoviću, oprostite, da nisu vaši iz Biokova? Nisu. Ani, oprostite što sam vas uznemiravao ovim privatnim pitanjem. Mislio sam da umem da prepoznam po, ne znam, akcentu. I onda već znate da ovaj uvod prnikate u životu vidu nisam, vi već znate da će da sada se lepo spremite da kažem, poslastice, da vidimo šta je Crnomarković dobio da pita. I onda Crnomarković postoji stvarno, Crnomarković je pričan situaciju koja se desi, ali na svakoj konferenciji o štampu postoji neko kome su mi zaboravili ime. Nedavno sam uživala u novom otkriću koje vam preporučujem vašoj pažnji. Sad se pred kraj konferencije o štampu se izna da čuje takođe neki glas koji kaže slobodni novinar Vera Kikić. I onda slobodni novinar dobije nenormalno mnogo prostora gde premijer pati dok sluša šta on ima da kaže, jer ovaj iznosi neke neverovatne istine, a to su sve podaci koji su se mogli isključivo dobiti iz MUP-a, znači nema tog novinarskog, istraživačkog novinarstva. I sad me baš zanima, dakle, onaj, to, kako se to bira? Ko su ti novinari koji imaju pravo i koji je to moment kad se kaže kraj? I kako je moguće da nijedan novinar koji nešto, bi nešto pitao eventualno, nikako da stigne na red, ali slobodni novinari u ovoj slobodnoj zemlji slobodnih medija vršljaju po vladi sve u 16.